Sastav koji postoji više od 20 godina i zadržavajući svoju autentičnost ne gubi na popularnosti, OK Band održao je koncert u Crepaji koju su posetili prvi put. Kako navodi Goran Gluhaković, frontman benda, ne pojavljuju se u medijima preterano, ali im posla ne manjka. Ja nešto nisam pobornik toga da idem na televiziju da bi se slikao. Ako ništa nema novo da se kaže, ja nema potrebe nići na TV. To je moje neko mišljenje. Ja sam neka generacija koja tako razmišlja, da li je to dobro ili nije, nekako sam se izborio da živim onako kako želim. Tako da, ali kod nas se ništa nije promenilo, mi najnormalnije sviramo, svuda putujemo, tako da... Poslednji album pod nazivom Tako privlačiš, OK Band izdao je 2019. godine, a to je ujedno i poslednji koji su uradili. To sam onako na silu uradio, zato što albumi više kao format ne postoje, to više nema. Mislim, sve je preuzeo YouTube i ti singlovi koji se izdaju i sigurno ću mi tako raditi u budućnosti, jer jednostavno format CD-a, kad kupite auto, nemate CD u kolima. Znači, više nema malte negde da se pusti. Tako da, generalno, 2012. je zatvoren zadnji CD shop u Londonu i to je bio znak da je gotovo. Da jednostavno vremena se menjaju, tehnologija napreduje i mi dinosaurusi moramo da se prilagodimo. I za kraj možemo slobodno da zaključimo, iako se vremena menjaju, iako tehnologija napreduje, OK Band i dalje traje, i to i tekako. Pa to mi je drago. Ja sam čak onako osvežio band kad smo imali Sava centar 20 godina, kad smo radili koncert taman pred koronu, jedno 2-3 meseca, to je bilo u decembru 2019. Došli su mi neki novi momci i baš sam se onako, osvežili su me, tako da... Drago mi je što je tako i što još uvek postoje ljudi koji vole da nas čuju i dok god bude tako mi ćemo svirati. Ni loše vremenske prilike nisu sprečile ljubitelje njihove muzike da se okupe i zajedno sa OK Bandom pevaju dobro poznate hitove, kako ovog sastava, tako i drugih izvođača. Organizator koncerta je turistička organizacija opštine Kovačica, a finansijski pokrovitelj opština Kovačica. Ljubi, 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 lj